važno obaveštenje za zadrugare. Obratio im se veliki šef, došlo je promene pravila, veliki šef poslao je pismo zadrugarima, a ovonedeljni vođa Nenad Aleksić Šaga je pročitao. Dragi zadrugari, prodavnica je otvorena, a u ovu kupovinu će moći da idu samo muškarci. Nijedna žena ne sme da uđe u drugi deo zadruge. Radno vreme je do 21:30. Pozdrav veliki šef, glasilo je pismo. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.